pregovori sa evropskim o izbornim uslovima sa vlašću uz posredovanje, da ne koristim onu drugu reč koja se ispostavila, sa evropskim parlamentarcima je praktično gotovo. Neće biti popravke dokumenata, to je rekla i gospođa Fajon, danas ponovila. Šta vi, kad kažem vi, mislim na Nedavinu Beograd, kao jedan od šestorke koja je praktično napustila, to je napustila pregovor, odnosno nezadovoljna je tim dokumentom, šta planirate u narednom periodu? Ono što smo mi videli da ti pregovori nisu otišli na najbolji način, nisu se ne završili sa sporazumom sa kojim bi mi i ostale opozicioni akteri bili zadovoljni, ali je doprinelo do nekih pomaka uz posredstvo europarlamentaraca i mi smo u celom procesu se trudili da budemo što konstruktivnije što je moguće, ali nam je i tada i sada nam je svesno, smo svesni toga da neće nam niko popraviti ovo gde živimo i da se mi moramo sami za to izboriti. Tako da ćemo mi u narednom periodu predložiti ostalim kolegama iz opozicije jedan sporazum koji smo mi nazvali Put do pobede, koji obuhvata jedan set koraka i naše vizije šta treba uraditi i oko čega treba praviti partnerstva kako bi se režim Srpske napredne stranke u Beogradu, a i u Srbiji, jel da, pobedio. Šta je to? Šta su stožerne tačke? Glavne teze koje mi zastupamo je da opozicija treba da se ujedini i dogovori oko stvari oko kojih može da se dogovori, a ne oko odma pravljenje nekakve zajedničke liste koja je u ovom trenutku nemoguća. Te stvari oko kojih mi možemo da se dogovorimo je da prestanemo sa napadima jedni na drugi u opoziciji i da se fokusiramo na pravljenje plana kako, jel da, poraziti Srpsku naprednu stranku i kako život građana i građanki Beograda i Srbije može biti bolji, znači da izađemo iz jednog međusobnog napadanja u jednu afirmativnu poziciju, da se obavežemo da nećemo sarađivati u nekom budućem periodu posle nekih izbora sa Srpskom naprednom strankom i Socijalističkom partijom Srbije. Mi smo videli na lokalu da se takve stvari dešavaju, da se prave neprincipijalne koalicije i slično. Da se dogovorimo oko kontrole izbora, da se dogovorimo oko toga da svako biračko mesto u Srbiji se mora pokriti sa kontrolorima iz opozicije, da vidimo ko gde ima kakve snage i da to, što bi rekli, ujedinimo i da sarađujemo na tome. I jedna stvar koja mislim da je važna, a to je da se unapred dogovorimo i obavežemo da ćemo podržati opozicionog kandidata, tačnije gradonačelnika ili premijera, sa liste opozicione koji osvoji najveći broj glasova. To je nekako posledica ideje da ne treba ići na jednoj listi koja je nespojiva, nego na nekoliko lista koje onda se takmiče sa svojim programima i da posle izbora onda se prepušta, jel da, nekako najjačoj da vodi taj proces. I četvrta stvar, ili peta već, je da se dogovorimo oko zajedničkog kandidata ili kandidatkinje za predsednika. To smatramo kao jednu stvar koja je dosta zdravorazumska. Imam utisak da govorite o aprilskim izborima. Pa govorimo o nekim izborima. Ti odluka o izlasku na izbore za nas lično zavisi i bit će doneta na Skupštini pokreta Ne dajmo Beograd, koja će biti održana 20. oktobra. Što 20. oktobra? 20. oktobra je dan oslobođenja Beograda i mi tradicionalno već pravimo Skupštinu taj dan, a prethodnih godina smo pravili one koncerte na Trgu Republike. Mislimo da je jako važno da se taj datum i politički obeležava, jer smo zaboravili na ulogu, jel da, i Drugog svjetskog rata i koji je oslobodio ovu zemlju ovih poslednjih decenija. Malo smo to bacili u zapećak, tako da, da. Ono po čemu ste vi izašli u javnost i postali prepoznati je bila ona žuta patkica, znači krenuli ste kao ekološki pokret i sve godine ovo insistirate na tome bez obzira što ste sad i u političkoj orbiti, to nije nespojivo, naprotiv. Šta su ključni problemi, pošto ste koncentrisani ipak na Beograd, kao Ne davimo Beograd, a naravno sa drugim pokretima i širom Srbije. Šta su ključni problemi na tom polju?
Pa, za građane i građanke Beograda, to je svakako životna sredina, ono u čemu oni žive, kakav vazduh dišu, kakvu vodu piju i uopšte stanje njihovog neposrednog životnog okruženja. Ono što smatramo kao jako važno i na čemu mi sve ovo vreme radimo je pitanje saobraćaja i kretanja u gradu. Jedan veliki broj ljudi nailazi na probleme u tome, gužve su svuda, ne možete da se krećete i koristite grad na onaj pravi način, ali naravno pitanja kvalitetnijeg i boljeg i dostupnijeg obrazovanja, što preškolskog, što osnovno i srednjoškolskog. Pitanje zdravlja, videli smo da tokom korona krize je to pitanje dodatno nekako u žiži javnosti postalo, što je normalno, i pitanje teritorijalne decentralizacije grada i uopšte drugačijeg pristupa upravljanju grada, gde bi se ljudi mnogo više pitali i bili informisani o tome šta se dešava u njihovim komšilucima i njihovim krajima. Videli smo kroz različite probleme, proteste, blokade ovih poslednjih godina da u tim malim zajednicama u Beogradu ljudi nisu informisani šta će se desiti i da taj razvoj, po znacima navoda, nije u skladu sa njihovim željama i potrebama i da to onda doprinosi do sukoba. To je ono, znači, na čemu ćete, to je zapravo i izborni plan, na koji ćete ga način predstavljati ako bude doneta odluka o izlasku na izbore u aprilu? Pa mi smo svi ovih godina stalno na terenu, od žarišta do žarišta, od mesne zajednice do mesne zajednice, od bloka do bloka sa ljudima. Mislim da ćemo mi to, ne mislim, nego znam, da to ćemo samo nastaviti. Da li su izbori ili ne, nama ne igra toliko i ne menja modus operandi. Mi smo pre dve nedelje imali tu akciju gde smo na 33 lokacije u isto vreme imali naše neke aktivnosti, štandove i slično. Tako da to je nešto što će se nastaviti sve vreme. Mislimo da to drugačiji način vođenja politike i to je nešto što mi radimo stalno. Tako da, ako je to kampanja, onda smo u permanentnoj kampanji. Pominjate tu studiju o saobraćaju u Beogradu, regulaciji. S kim ćete raditi i kako? Mi smo napravili jedan sveobuhvatni plan koji se zove za 30 minuta od kuće do posla, koji obuhvata optimizaciju sistema javnog prevoza, optimizaciju tramvajske mreže i širenje mreže žutih traka. To smo radili s jednim timom stručnjaka, uključujući Juga Cerovića, našeg prijatelja, arhitektu i planera koji je na svetskom nivou poznat da se bavi, jel da, pitanjima transporta. Pomenuli smo vazduh, naravno, voda, zemlja, kanalizacija. Beograd... Zadržavamo se do Beogradu u ovom slučaju. Da, Beograd ima ozbiljan problem sa otpadnim vodama, to je ono što je najhitnije da se reši, jer sva kanalizacija odlazi u Dunav i Savu i pri ove potočiće okolo, da kažemo, i kanale, to se mora rešiti. Ono što nas plaši je da je javno-privatno partnerstvo za fabriku otpadnih voda, finansiranje je prešlo sa Evropske unije i Evropske investicione banke na kineskog partnera. To je ogroman projekat od 800 miliona. Nemamo još uvek nikakve informacije o tome, ne znamo kakav je ugovor, kome će to ostati. Tako da je tu pitanju jedna prodaja budućnosti, jednog resursa koji je substancijalno važan. Vidjet ćemo šta se sa tim može napraviti, ali što se nas tiče, ključno je da svaki deo Beograda dobije tu pijaću vodu. Mi smo imali letos proteste gde smo bili u Vrčinu, Mladenovcu, Lazarevcu, gde ljudi u 21. veku nemaju pijaću vodu, a deo su Beograda, dok nasuprot imate, ne znam, ispred tržnog centra Ušće ili Hajata, prskalice koje rade celu noć. Mislim da to zahteva drugačiji pristup redistribucije resursa. Metro, Beograd na vodi i šta je treći spalionica? I spalionica, to vam je bilo u žiži svih ovih godina. Pa, što se tiče spalionice u Vinči, mi smo dobili opet privatnog partnera koji će raspolagati sa velikom količinom đubreta koja je u stvari resurs, gde će građani plaćati sve veću i veću cenu u budućnosti i dobit ćemo spalionicu koja će u godinama u budućnosti nam proizvesti velike probleme što u zagađenju vazduha, što u tehnologiji koja će biti zastarela. A što se tiče metroa, dobili smo jedan projekat koji je zanemario sve studije i planove od 70-ih do sada, promenio prvu trasu i napravio spajanje dve livade kako bi se, jel da, investitorima, bliskim vlasti,
ta vrednost zemljišta povećala i pritom spojio Beograd na vodi gde apsolutno nema nikakvog smisla da postoji stanica, zaobilazeći i klinički centar i Prokop i sva naselja Žarkovo, Banovo, Bardo, Cerak i slično. Ono što je problem je da to neće rešiti saobraćajne probleme, već će stvoriti dodatan dug ne samo Beogradu, nego i građanima Srbije cele, to će biti nacionalni projekat i mi mislimo da to tako ne treba. Mi mislimo da saobraćaj u Beogradu se da rešiti mnogo jednostavnije i lakše. Kako ćete to ljudima predočiti ako mediji ostanu zatvoreni kao što su sada? Mislim da to što su mediji zatvoreni sada nas tera da promenimo taktiku i da zapravo radimo sve ovo što smo i ove godine radili, a to je da budemo na terenu sa građanima gde imaju neki problem, ali i da idemo od zgrade do zgrade, od mesne zajednice do mesne zajednice, od kraja do kraja i da prosto ljudima pokazujemo da politika može drugačije da se vodi i da izgleda drugačije i da nudimo rešenja koje su rešenja za dobar grad i za Beograd budućnosti. Za čiji grad? Naš grad. Hvala najljepše.